Most Ko to tamo peva na Vrnjačkoj reci preko puta Cvetnih konaka posvećen je kultnom filmu Slobodana Šijana snimljenom prema scenariju Dušana Kovačevića. Film Ko to tamo peva po oceni publike i filmskih stručnjaka najbolje domaći igrani film u 20. veku. 1980. je u Vrnjačkoj banji na festivalu filmskog scenarija dobio prvu nagradu. Most posvećen ovom filmu je takođe priznanje koje reditelju Šijanu govori o tome gde možete stići sa dobrim filmom, možete postati turistička atrakcija, recimo. Šalim se, to je jedan ovako lep gest i ja sam osjećao, da kažem, obavezu da se odužim tim simpatičnim i dobrim ljudima koji su toliko volili taj naš film da su eto i tako nešto. Šijan je jednom rekao da se film, kada ima dobru glumačku podelu, sam snima. Taj princip je primenjivao od svog prvog igranog filma Ko to tamo peva. Pa imao sam tu sreću u svim svojim filmovima praktično, ne znam kako, ali uspevao sam da dobijem glumce koje sam želeo da dobijem. Ponekad se izjalovila jedna, dve uloge, ali uvek se to na kraju dobro rešavalo i zaista kad je podela dobra, mnogi reditelji se u tome slažu, i to veliki reditelji, da je neki kažu 80%, neki 90% ovaj film završen. Šijanova poslovna veza sa Vrnjačkom banjom počela je filmom Ko to tamo peva, a nastavljena je njegovim angažmanom u Festivalskoj letnjoj školi filmske dramaturgije i promocijama njegovih knjiga o filmu i filmskim stvaraocima. U međuvremenu dobio je još jednu nagradu. Jeste, pa dobio sam i nagradu za scenariju za film Kako sam sistematski uništen od idiota zajedno sa Momom Dimićem. Tako da dolazio sam često u banju zahvaljujući festivalu. A i pre toga, kao klinac sa Kevom sam bio jednom, dva puta, tako. Inicijator Mosta Ko to tamo peva je Nikola Džamić. Sredstva u novcu i građevinskom materijalu obezbedili su donatori, a podršku je pružila i lokalna samouprava. U znak zahvalnosti njima je na otvaranju mosta blagodarnice uručio predsednik opštine Vrnjačka banja. U godini jubileja, kada slavimo 150 godina turizma i zdravstva, na ideju glumca, našeg glumca Nikole Džamića i uz pomoć pomenutih dobrotvora koji su večeras dobili blagodarnice, uspeli smo da jednu veoma dobru ideju kapitalizujemo tako što smo napravili ovaj most, tamo gde mu jeste mesto, u Vrnjačkoj banji, tamo gde je kultura u zenitu, tamo gde želimo da promovišemo sve ono što je dobro u srpskoj i bivšoj jugoslovenskoj kinematografiji, i mesto gde most predstavlja jedan poseban simbol za naše mesto i svaki tematski most u Vrnjačkoj banji treba da ima ovakvu posvećenost, popularnost i podršku. Most Ko to tamo peva veličinom i uloženim sredstvima nije kapitalni projekat. Mnogo veću vrednost daje mu njegova simbolika, kaže Đurović. Nisu samo veliki objekti koji se u Vrnjačkoj banji grade, ogromni hoteli, kategorizani hoteli, velike investicije poput rekonstrukcije promenada, rekonstrukcije doma zdravlja i svih investicija koje jesu bitne, nama su bitne i ove ovakve male građevine, ali jako bitne što dokazuju da smo mi mesto koje misli o kulturi, koje misli o društvenom životu Vrnjačke banje i koje će uvek podržavati one koji čine dobro za ovo mesto. Dobro za Vrnjačku banju radi i glumac Milan Caci Mihajlović, član Ateljeja 212 u penziji, koji već 10 godina učestvuje u organizaciji Dana Danila Bate Stojkovića. Na otvaranju mosta Ko to tamo peva, Caci je pričao anegdote koje je objavio u knjigama Uspomenar 212. Za Vrnjačku televiziju ispričuje još jednu, koja će se možda naći u trećem Uspomenaru. Jedne godine je Mira Banjac, koja je takođe skoro svake godine ovde na danima Bate Stojkovića, jednom je primajući neku zahvalnost od organizatora rekla mnogo simpatičnu stvar. Kaže kako je divno što je Vrnjačka banja se na taj način odužila Bati Stojkoviću i Mira kaže ja ne tražim ništa više od Vrnjačke banje nego samo kad ja umrem da se Vrnjačka banja nazove Vrnjačka banjac. Na mostu Ko to tamo peva, scene iz filma izveli su studenti glume Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Ivana Jevtovića.
U improvizovanom autobusu na mostu sa njima su sedeli i Šijan i Mihajlović. Reditelj najboljeg domaćeg ostvarenja, Stabilnost mosta, prokomentarisao je replikom iz svog filma. Ja, ako mene pitate, ja bih proterao autobus tu, tako da, izvolite.